A od 12. aprila na kanalu Sci-Fi, koji možete pratiti putem SBB EON mreže, prikazuje se američka serija The Ark, ili ti u prevodu na srpski Barka, koja je kompletno snimljena upravo kod nas u Srbiji prošle godine, na kojoj su radili brojni filmski radnici iz naše zemlje. U ovom naučno-fantastičnom ostvarenju koje govori o misijama kolonizacije drugih planeta, zapažene uloge imaju moji gosti ovog jutra, glumci Tijana Upčeva i Pavle Jerenić. I zanimljivo je to da je prvi put u američkoj seriji jedan od glavnih likova Srpkinja po imenu Eva Marković, koji tumači upravo Tijana. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro. Hvala najlepši. Sad mi je neobično da razgovaram sa vama, jer sam se bukvalno otrovao najavama za seriju The Ark i na Instagramu i na TikToku i na svim društvenim mrežama, i zaista mi je neobično da vidim likove koje poznajem iz domaćih ostvarenja u sasvim drugom okruženju. Sad, kako je vama dok gledate sve te najave za seriju? Pa lepo je. Lepo, reci iskreno. Pa ne, stvarno, iskreno lepo je. Mislim, izvini što ako sam te prekinuo, ali lepo je da kao srpski glumci imaju udela u američkoj produkciji. A da nije ono što smo već pričali, opšta mesta, da smo neki ruski teroristi ili kao albanski kriminalci ili nešto tako. Dobili smo ozbiljne, može se reći, glavne uloge u seriji The Ark. Balkanic Media je produkcijska kuća zajedno sa ekipom iz LA-a, gde je Dean Devlin, koga znate po filmovima kao što su Independence Day, Univerzalni vojnik ili Stargate. Dakle, ta ekipa je napravila The Ark i mi učestvujemo u tome, a Eva Marković će reći već... Eva Marković, Tijana, svaka čast. Znači, meni zaista toliko mi je lepo, sve mi je lepo. Sve je lepo, ja isto kažem da je sve lepo. Ja volim, mislim, divno je što imamo Srpkinju kao jednu od glavnih junakinja na tom brodu, ali ja moram da kažem da je sjajno to što je Pavle dobio prostor, ljudi, on igra Engleza. Mislim... To uopšte nije mali zalogaj. Sad si to izgovorila kao da nisi imala poverenja u njega, da što moće da izvede na ljudi. Naravno da jesam, ali poverenje koje je on dobio time da igra Engleza je takođe nešto jako veliko i fascinantno, stvarno. Da li ste inače fanovi ovog žanra sci-fi? Pa mislim, fanovi. Gledali smo sve i svašta od sci-fi-a. Ne mogu reći, više sam fan epske fantastike ili ono istorijskih filmova, ratnih filmova, nego sci-fi-a, ali svakako u našem fundusu i videoklubu postoji gomila sci-fi filmova. Ja jesam, moram da kažem. Tijana? Ja moram da kažem da nisam bila ranije ni fan epske, ni naučne fantastike. Što je baš ovako čudno, ali prva serija koju sam radila je bila upravo epska fantastika, sada naučna fantastika, i nekako radom na tim projektima sam postala zapravo i fan. I sa šta nam možeš reći o seriji? Sto mislim nešto ukratko u najavi rekli u čemu sad. Kako bi ti, evo, reklamiramo seriju, predstavljamo je gledalcima, jer serija se već emituje. Peacock, ja mislim da je i platforma. Da, Peacock streaming platforma je u Americi, a tamo smo, evo, čisto malo da se pohvalimo, tamo smo najtraženija sci-fi serija od 16, ja mislim, koliko ih ima. To sam jak teo. Samim tim rad na ovim projektima je potpuno drugačiji. Verovatno je, mislim, ne znam, nadam se da ću saznati, ali sigurno je drugačiji i od nekih drugih projekata tamo u inostranstvu, prosto žanrovski, kažem, ta razlika. A ovako, evo, Pavle, šta ti kažeš? Pa verujem da je pritisak malo veći, zato što, kako da kažem, Amerika hoće da bude dosta zahtevna u tom smislu. I samim tim organizacija mora da bude na mnogo višem nivou, tako da svako radi kao sat i da svako apsolutno radi svoj posao najbolje što može, i da nama omogući da svoj posao radimo najbolje što možemo, da nam skloni bilo kakve druge distrakcije, da se bavimo isključivo sobom. Pa ne, ja ću da kažem da se ja stvarno trudim da, pošto je Pavle ugasio svoj Instagram, da onda...
ja s vremena na vreme preneseš. Prenesem ipak neke utiske i da učestvujem. I mnogo mi je drago i znala sam s vremena na vreme da mu se javim, da mu kažem da ga fanovi stvarno obožavaju. Jako mu je onako dopadljiv lik i brzo je osvojio srca publike i stvarno imamo lepe komentare i to što nam pišu, negde poznaju nas iz prethodne serije The Outpost. Dakle, s tobom je također ova istina radila. Da, da. I vidim da je toj nekoj publici je drago što smo se pojavili u još nekom projektu, što sada mogu da nas prate i negde drugde. Jer sam, evo, konkretno ja mogu da kažem za sebe da sam dobijala često pitanja, pa kada će neki tvoj novi projekat sa stranom produkcijom, interesantno nam je i kao voleli bismo da te gledamo ponovo. Tako da su komentari stvarno pozitivni ovo što mi dobijamo. Što vam je najteže kada snimate jednu ovakvu sci-fi seriju? Šta bude najteže na snimanju? Pa mislim da je vreme. Da je vreme, mislim, definitivno ono što je najotežavajući faktor. Najviše otežavajući faktor. Jer, ok, mi snimamo jednu epizodu 7 dana, ali s obzirom na to šta se od nas očekuje i šta se od scenarija očekuje, ponekad 7 dana bude onako baš tesno. I mislim da u tom smislu treba da budemo maksimalno spremni, jer nema prostora za rasplinjavanje. A mi hoćemo da budemo najbolji što možemo i da serija bude najbolja što može i onda to ponekad bude stresno. Da to bude onda kao na traci. Pa bude, da. Meni je početak bio najstresniji, zato što smo odmah bili upoznati sa tempom kojim ćemo raditi i to je meni lično zvučalo nemoguće u tom trenutku. Imala sam utisak da moje usne i moj mozak apsolutno nisu povezani s početka i da potpuno neću uspeti da ispratim taj tempo. Ali uhodali smo se i ono što je stvarno, što je bio ključ svega toga je da smo mi počeli da radimo zaista kao tim i van kamere. Nalazili smo se, imali smo čitaće probe, shvatili smo težinu zadatka koju smo dobili i nekako smo tome pristupili na najbolji mogući način. I čini mi se jedini ispravan. Znači, vi ste bukvalno živjeli tu barku sve vreme snimanja. Pa jesmo. Pritom, moram da kažem za nas dvoje, ne glumimo na našem jeziku. I pogotovo... Da, koji je to izazov? Poprilično. Mislim, pogotovo što ja stvarno sam se trudio maksimalno da skinem, tu imamo i dosta Britanaca, tako da sam dosta bio u tom smislu stresa da slušam sebe, da ne pogrešim nešto, da ne zazvučim pogrešno i tako dalje. Mislim, Tijana također, radili smo jednu seriju već do sada na engleskom, ali ove uloge su i ulozi su poprilično skočili, tako da je to bilo, što se mene tiče, verujem i za Tijanu, ovo što priča, prilično stresno. Tijana, rekla si nisi bila fan ni epske fantastike, ni ovog žanra. Da li si možda, na primjer, kad dobiješ ulogu, da li si sela kažeš e, dajte mi 2-3 filma da pogledam malo. Da li si imala neke uzore u tom smislu? Ili si išla, kako kažu, čistog srca i... Išla sam čisto. Išla sam, ovaj put sam, izabrala sam da idem čisto, da negde od nule to gradim sa timom koji je na projektu radio. To mi je ovaj put bilo nekako značajnije. Kakav je osjećaj? Sad ja razmišljam primjer da ja dođem na taj set, da vidim da to sve izgleda kao i što i ovo izgleda drugačije na TV-u nego što nama ovdje uživo izgleda. Da li imaš osjećaj da se vratiš u neke dečačke godine? Obučeš kostim, tu je kao neki svemirski brod, ti sad pričaš, slećemo, ne slećemo. Da li ima tog trenutka, kažeš, Bože Pavle, pa glumiš u sci-fi seriji? Pa jeste, mislim, kako da kažem, ja jesam odrastao na serijama koje nisu bile sci-fi, ali su bile britanske serije. Men Behaving Badly, Mućke, Sherlock Holmes, ona ide sa Jeremy Brettom iz 80-ih i tako dalje. Ali sad mi je bio, od kad sam bio klinac, da glumim na engleskom jeziku i to kao British English. I stvarno sad, kad se ovo desilo, jeste nerealno. I kao pokušavaš sve da spustiš na ovaj nivo, ali kad se vratiš kući, onda kao, dopustiš sebi u 4 zida. Imaš ti kao 3 minuta. Pa da, kao, znaš, nešto se desilo što si sanjao od kad si bio ovolitski, znaš, lepo je, baš je, zahvalno je.
a bit će druge sezone s obzirom na gledanost i sve koja je već sada evidentna. Ako vam bude trebao neki manzemaljac sa veoma lošim engleskim naglaskom, molim vas, uzmite me u obzir, samo vikendom ne mogu da snimam. I sad, šta vam je želja sljedeća, Tija, na primjer, sad evo, nadamo se i verujemo da će sigurno biti druge sezone, ali šta negdje ti priželjkuješ sebi kao sljedeću ulogu? Da, voljela bih definitivno i nastavit će se ova serija. Živeće ova serija. Ali nakon toga stvarno bih voljela da ja odem negde, da sljedeći projekat bude negde preko. Eto, to negde priželjkuje, možda neki film, bilo bi interesantno, zašto da ne. Ali lepo im je, mnogo im je lepo ovde strancima kada dođu ovde i kada nekako... Meni je užasno zanimljivo to što oni ostave svoj život na 4-5 mjeseci, dođu ovdje, sve stave sa strane, žive onda automatski u nekim drugim okolnostima, neki drugi život. Meni je to jako, jako mi je primamljivo i zanimljivo. I eto, to je možda nešto sljedeće što bih htjela. Baš iskreno, što vam kažu kolege, što kaže Tijana, ostave svoj život bukvalno na 5 mjeseci. Pa znaš šta, meni supruga recimo kaže kako bi bilo divno da radiš nešto u Italiji na par mjeseci, da odemo svi zajedno tamo. Kroz Novi Zeland, divno, kroz sjajna produkcija. Ali, mislim, da, okej, sad, kako da kažem, ja nikad nisam imao neke ambicije da idem negde preko ili da pokušavam uopšte nešto preko, ali kao je već druga serija u stranoj produkciji i ima materijala za neki pošteniji showreel da se napravi koji će negde tamo biti reprezentativniji i onda u tom smislu kao uplatiš srećkicu, baciš na 1000 adresa, pa negde će možda ta udica da se primi. Tako da, ko zna, vidjet ću. Da li ste se navikli već da je vaš poziv, zapravo što lepo Pavle rekao, jedna srećkica. Nekada uložiš sve u nešto, pa ne primi se. Hajde da iskoristim to toliko i među ljudima, među publikom, a nekada ta srećkica ogrebe nešto genijalno. Ja sam se navikla. Pa ne, stvarno sam se navikla i potpuno, ja sam, nervirala sam se najviše kad sam završila akademiju. Da, da, okej. Mislim da je to... Nikako da krene, je li to? Mislim da je to najstresniji period kroz koji može prođe jedan mlad glumac. A ono, upadaš u najnepopularniju grupu ljudi koji se zovu nezaposleni. A njih je mnogo. I još nezaposleni glumac, to kompletva. Da. Neizvesno je. Ali sve posle toga kad sam prihvatila da apsolutno sve što mi se desilo i svaka uloga koja se desila, svaki projekat koji se desio, desio se tačno kad je trebao da se desi, ja potpuno ne živim više u toj vrsti stresa. Znači, naučite da plivate kroz tu neizvesnost. Pa malo je i do nas, Danilo. Nije samo srećica. Pa nešto malo je i do nas. Mi ceniš. Ne, i do vas je i tekako. Mi je toliko zadovoljstvo bilo da ste moji gosti ovog jutra. 12. april, Sci-Fi kanal dostupan i svima vama koji imate Total TV, Net TV plus SBB i Eona. Pratimo vas i gledamo. Gledamo vas i onda komentarišemo sljedeći put šta nam se dopalo, šta nam se možda i nije dopalo. Naravno. Ali eto, lepo je čuti da će ova vaša barka ploviti i u drugu sezonu. Tako je. Hvala najlepše. Tijana i Pavle bili su moji gosti ovoga jutra.